Glavni zadatak vlade Republike Srbije jeste bolji život svih naših građana i upravo ta činjenica svih naših građana potvrđuje da projekat koji ovde zajednički radimo sa Norveškom i UNOPS-om, a to je kreiranje novih radnih mesta, je naša želja, želja vlade Republike Srbije i ministarstva resornog da se kreiraju radna mesta i da se pruži svima jednaka mogućnost da kroz svoj rad budu uključeni i da budu deo sistema i da mogu da žive normalno u ovoj našoj zemlji, da imaju socijalnu sigurnost, da imaju stalan posao i da na neki način vide i da postoji briga države prema njima. Hvala Norveškoj, hvala UNOPS-u, ovo je, ja mislim, samo početak, Šid je odabran kao početno mesto, ali verujem da ćemo ovakve slične projekte nastaviti u celoj Srbiji.